Jesi li ti dao otkaz mojoj ženi? Da ili ne? Ne. Ili ona tebi dala otkaz? Da. Jesi li je pitao za razloge? Da. Je li ona tebi rekla razloge? Ne. Ti odmah plakat? Da. Nisi je pitao kuda će da ode odat? Ne. Boli tebe, u. Da. Sve bre da stane. Lepo odgovaraj kad te pitam ko čoveka.